se podno Savino Kuka, krećemo se žičarom do prve stanice gdje ćemo izaći i krenuti na prvi dan vežbanja sa cepinom i derezama. Danas po ovom divnom sunčanom danu vežbamo navezu u pravcu Savinog Kuka. Zadesio na sedlu pred završni uspon gore na Savi Kuk. Evo nas, izlazimo na Savi Kuk. Vetar duva jako, ali još uvijek možemo normalno da se krećemo. Thank you.
Sada smo na strmim padinama iznad skijališta Savino Kuka. Evo, čuje se malo i vetar koji nam malo pogoršava uslove vežbanja. Trenutno smo na vežbi prelaska strmog gelendera. Evo, završili smo sa gelenderom, idemo sada malo da radimo GSS. Znači, idemo sada u zimsko sklonište koje su naši drugari napravili. Ali za 10 eura. Ali za 10 eura, dobro. Može u protiv vrednosti u čokoladicama. Može, može. Dobro. I, mora i markicu da imaš. Markicu. Treba je bus plus. Može i trenutište. Evo domaćica. A, dobar dan domaćine. Dobar dan. Gdje nam je domaćica? Okej, okay. Evo. E, dobar dan. Lebi so. Lepo vam je to. Jeste. Zaklonjeno. Devet od polovine devet. Malo širi što dene, malo ga suši. Visok je on, Radmilo. Dugačak je on, visok. Evo i dugačak da to su neki domaći specijaliteti sa žabljaka. U, da, kulen i neka kifla. Napravili senišku. Ovo neka je prijatno onda. Daj ti njemu, on tamo provroči. Samo povrči. Ljudi, povrčite kod vas, izvučite ga, narode. Šta ga sad? Ajde još, još, još. Ranko, sad ti izvlači, a ovdje oni upličaju. Da mu ostavimo malo. Samo polako, samo polako. Pazi u težinu, znači propadamo. Spusti se ti, Janko, još malo. Čekaj, nije prijatno, ali kad te izvuku... Kad te izvuku je super, ali znaš, vidiš drugare kako se muče, a ti zaključan u onom... ovaj kovčegu, tako da... Eto. Najvažnije je da to oni izvuku. Najvažnije da su mi izvuku. Dana, tu smo ispod Savinog Kuka, danas je divan sunčan dan, malo i prohladno i idemo na bivakovanje.
kuku na kraju prve žice, nadmorska visina je 1910 metara. Ne, aj ti možda nam objasniš isto. Kraj prve žice, znači ima i druga žica, polazak prve žice, druge žice ide na Savin kuk, on je 2300 metara. Kako je vreme bilo ovih dana? Pa vreme, danas je bilo fino vrijeme, juče je bilo ružno, bila je mećava strašna. To smo iskusili stvarno kad smo se vraćali sa ove vrha, bilo je baš ozbiljno. I tako. E, hvala vam. Se zaustavio konačno, bre. Nekako stao. E, ovako, sada je otprilike oko 17 časova. Završili smo spremanje kampa i krećemo na završni uspon ka Savinom kuku. Evo, naši drugari se spremaju. Evo kako reaguju, lepo. Evo ga Dejan bez rukavica. Dejane, smrznućeš se, Dejane. Na vrhu smo druge žičare, na usponu ka Savinom kuku, toliko za sada. Kako si? Dobro. Super. Šta radi jeca Jelenica? Traži da jede. Traži da jede, okej. Okay. Molim. Vi momci? Odlično. Odlično, super, a? Ti? Prima, nikad bolje. Tako će da odrede to ili će da pute samo... Ćao! Evo nas na Savinom kuku, nakon 2 sata uspona od posljednje stanice onog prvog dela žičare. Vreme nas je super poslužilo, sada smo u oblaku. Moramo da kažemo da smo izašli bez upotreba GPS-a, iako smo imali trek sa sobom, ali sada pri spustu Ranko će da bude naš GPS uređaj, pošto sam ja bio pre ovaj, ka gore, pa da vidimo kako će da bude na dole. Eto, toliko. Da pozdravite društvo, ovo sa ove strane je gospodin Janko, mister Janko, Jelena, sa druge strane, dični Ranko GPS, i ovdje ovaj gospodin Miloš. A iza kamere, okreni sebe. Lično. Ja ga lično, mister Dejan. Mister Dejan. Hvala Nikola.